Robert Leka, predsjednik mesne zajednice u Oramu. Šta kažete vi o vašem bazenu? Pa ovaj naš mali bazen je izgrađen 1988. godine, još iz sredstava mesnog samodoprinosa. Otprilike dve godine smo držali mi, a posle nije bilo zakonskih mogućnosti, onda svake godine smo izdali u zakup. Sad trenutno drži jedan privatnik iz Kanjiže koji ima ovde baš i pizzeriju pored bazena. Ovaj bazen je priključen na vodovodnu mrežu, dakle zahteva svakodnevno čišćenje i ima oko 500 kubika vode imamo na raspolaganju. Gosti nam dolaze iz okoline, čak i Subotice, često Bikovo, Gabrić, pa iz Čantavira i iz Kanjiže. Tu imamo još jedno jezero, Velebitsko jezero, ali tu nije za nas izgrađen tako da možemo bezbedno da se kupamo. Dakle, taj bazen koji smo zamislili u okviru jednog rekreacionog centra, jer tu je iza bazena je mlin, stari mlin od 1890. godine. Imamo čak i hipodrom tu blizu bazena, dakle ceo ovaj prostor smo tako zamislili da će to biti kao neki rekreacioni centar. Taj bazen koristimo svake godine od izgradnje, dakle nije ni bilo prekida. I sad u prošlim godinama je došlo do naročito izražaja bazen je tu kod mlina se održava minski festival, dakle imamo više od 1000 ljudi koji dolaze iz inostranstva i iz okoline i oni isto provedu vreme ovde u bazenu. Ovde postoji, tako da kažem, stara kuhinja, zemna peć. Da, to je izrađeno prošle godine u okviru jedne radne akcije u toku Mlinskog festivala i cilj nam je bio da obezbedimo mesto za svakog zainteresovanog ko želi da dođe i da sprovede ovde vreme da kuva ili održava neku manifestaciju. Izrađene su i dva WC-a sa tuševima, dakle imamo sve moderne prilike, tako da kažem, da se ljudi ovde dolaze i da ovde provedu vreme.